Se zahvaljujem u ime svih štićenika na ovom divnom poklonu koji ste nam dali, a koji nam mnogo znači. I hvala vam što smo sad sigurni da ipak ima neko pomisli na nas i u ovim godinama. Evo jedan mali skromni poklon koji sam ja uradila, to je ručna izrada i jako mi je milo što ste to baš vama pripalo. Hvala. Hvala.